Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Pratite još jedan intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Andreja Veskova. Naš današnji gost, na moje veliko zadovoljstvo, je pre svega vrhunski sportista, nekadašnji svetski broj 1 u teniskom dublu, takođe selektor, trener, otac, suprug. Nama je zadovoljstvo da dobar dan poželimo upravo Nenadu Zimonjiću. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ja pripremajući se za ovaj razgovor zaista sam pokušala da popamtim sve ono što ste uspeli do sada da odradite, međutim verujem da ću dosta toga i zaboraviti jer toliko toga ima. Hvala vam što ste ovde sa nama i negde bih voljela da krenemo celu priču iz početka ili možda s kraja ka početku, kako god je vama lakše, ali znam da je put do uspeha u vašem slučaju bio pre svega vrlo trnovit. Pa svaki put do uspeha je trnovit, nije ona prava linija, uvek tu ima uspona, padova. Naravno, u mom slučaju je to bilo još teže s obzirom na to šta je sve naša zemlja prolazila, i rat i sankcije i onda gubitak sponzora, snalaženje po svetu gde znamo da trebaju veliki timovi da bi se uspelo. Ja sam negde bio prinuđen da veći deo, nekih ukupno 7 godina, putujem sam i snalazim se nekako po svetu i učim, napredujem, probijam se, tražim neke načine da se bavim sportom koji volim, i da nije bila ta ljubav toliko velika, teško da bi uspeo da nađem neko rešenje. I ono što je vrlo interesantno i što se nekako i vezuje upravo za vaš ime i za vaš uspeh jeste dubl. Zašto dubl, kako dubl, kako ste se uopšte opredelili upravo za tu vrstu tenisa, i posle ćemo pričati o tim nekim razlikama koje, pored toga što su vidne, mnogo toga mi sa strane koji pratimo i ne znamo i ne vidimo zapravo u čemu je razlika. Pa upravo to, svako počinje da se bavi tenisom zato što voli da igra tenis, i naravno da je prioritet singl. I u mom slučaju ja sam isto bio jako uspešan u singlu, kako u pionirskim, tako i juniorskoj konkurenciji, međutim zbog sankcije svega nisam bio u prilici da se takmičim na mnogim turnirima širom sveta. Jer za one koji ne znaju, nama je bilo zabranjeno od 91. 92. godine do 95. da predstavljamo svoju zemlju, a to je upravo taj juniorski tenis i kasnije i sam Davis Cup. I onda gubitak sponzora baš zbog situacije koju smo prolazili svi mi, a onda u tom momentu za sportiste je to bila kao nemoguća misija, kako nastaviti i kako se baviti sportom koji je toliko skup, zahtevan i bez ičije podrške u tim momentima, jer situacija je bila toliko loša da ni savez nije mogao tu nešto da pomogne, čak su bile situacije da smo mi morali sami da snosimo troškove kad igramo za reprezentaciju na nekim evropskim takmičenjima. I onda je došao moment kako dalje da nastavim da se bavim tenisom i da igram, to neko snalaženje i polako probijanje u te profesionalne vode, s obzirom da niko ispred mene nije bio iz naše zemlje. Bilo je jako teško, jer stariji ti igrači, oni su napustili zemlju, otišli su u razne krajeve sveta, i Boba je već prestao da igra u tim momentima, tako da nikog tu nije bilo ko bi mogao da pomogne. Tako da imam osjećaj da sam onako krčio put sam, probijao se, snalazio se, i veliku pomoć sam imao sigurno u Robertu Segusu, koji me je pomogao, otvorio mi malo vidike, malo više, ja bih rekao, za ono šta je moguće i kako treba da se igra, kako treba da se trenira.
Međutim, sve to zahtevalo veliku finansijsku pomoć. Moji roditelji nisu bili u prilici da mi s te strane pomognu, iako sam imao apsolutno njihovu podršku. I došao je neki moment gde sam ja postizao malo bolje rezultate u dublu nego u singlu. To mi je bio, ne znam, u stvari to mi je bio izvor sredstava da nastavim da se bavim dalje tenisom i da putujem i da igram. I to je bio glavni razlog zašto sam se opredelio za dubl. A kasnije ta neka promena pravila koja je bila prisutna u profesionalnom tenisu, da su dozvolili jednostavno single igračima da koriste svoju single rang listu da bi se prijavljivali za dubl, što ranije nije bio slučaj. Postojale su dve odvojene rang liste, kao što i sad postoje, ali isto tako je bilo za prijavu. Tako da to je bio neki razlog i onda sam morao da se fokusiram više na dubl da bi bio dovoljno dobro rangiran, što je u prvih 30 na svetu, da bi mogao da igram ove veće turnire gde opet može nešto da se zaradi kako bi mogao da dalje nastavim da se bavim sportom. Evo, ono što je meni sada interesantno, vratit ćemo se na priču o samom dublu, o putovanju u Ameriku, o svemu onome što se tamo dešavalo i koliko je to zapravo pomoglo i doprinelo da postanete vrhunski svetski broj jedan. A ono što mene interesuje je šta se dešava sada, s obzirom na to da još uvek ste aktivno se baviti, iako više to nije profesionalno, mada, ajde da kažemo, u tim turnirima veterana ste vrlo uspešni. Šta se tu dešavalo i kako zapravo to izgleda sada iz ove perspektive kao neko ko se toliki niz godina profesionalno bavio tenisom? Pa velike su promene, s obzirom da i pre 5 godina, znači 2018. u junu, ja sam se operisao, oba veštačka kuka, u pitanju je genetika, najvećim delom, i tada sam saznao za mogućnost da može da se igra ponovo na vrhunskom nivou baš od tog vrhunskog hirurga u Nemačkoj, i tad sam dobio tu neku ideju zašto ne bi odigrao još neki turnir, da vidim dokle, do kog nivoa mogu da dođem, jer to što znam danas, da sam znao ranije, sigurno bi se operisao jedno 4 godine pre toga, imao taj neki rang koji bi mi omogućio da igram posle nesmetano i nekako više bi uživao u tom poslednjem delu gde je bilo puno bolova, puno restrikcija koje sam imao prilikom igranja. I jednostavno, čak i ove godine sam odigrao par nekih manjih turnira profesionalnih, po nagovoru ili pitanju sina Leona, koji je bio tata, zašto ne bi odigraš neki turnir, jer i dalje si fit, i dalje možeš da igraš dobro. I onda hteo sam primjerom da pokažem njemu šta znači probati, šta znači dati sve od sebe, pa makar i drugi mislili da je nemoguće i da radiš neku stvar koju niko do sada nije uradio u našem sportu. Kad kažem našem sportu, mislim na tenis, na svetski tenis. Tako, imao sam prilike, ovo što ste vi rekli, kao na veteranskom turniru, da je opet velika čast da vas pozovu sa Wimbledona, najveći turnir koji mi imamo u tenisu, i gde sam jedan od samo 24 igrača koje oni pozivaju, a to su generacije od 35 plus pa nadalje, i kažem, to je velika čast i privilegija, i da onda sam uspeo da osvojim prošle godine baš sa Marijom Bartoli u mix dublu i ove godine sa Rene Stab, znači sa drugom partnerkom, i evo već su me pozvali i za sledeću godinu da učestvujem, što je opet, kažem, meni mnogo znači, i lepo je uvek vratiti se na neki hram tenisa, odnosno najveći turnir koji imamo, i opet videti sve te ljude, jer tamo je velika tradicija. Nije samo da dolaze i bivši šampioni, da oni vode baš računa o tome da sve bude do poslednjih detalja savršeno,
od trave, od uslova, od tradicije, od napretka i u savršavanju svih mogućih aspekata organizacije i da bude lepo i igračima, a isto tako i publici koja dolazi i koja gleda, i zato je jedinstven turnir. Opet imam prilike tamo da vidim i prijatelje koje godinama nisam možda imao prilike da vidim baš i zbog COVID-a i situacije, tako da trenutno ne igram više, znači desila se baš ta situacija da trener koji radi sa mojim sinom Leonom i koji je sa mnom radio nakon moje operacije, Marko Nešić, moj i kum i dugogodišnji prijatelj, i nas dvojica smo osvojili čak i prvenstvo države u dublu. Ja kad sam imao 17 godina, on imao 19, seniorsko prvenstvo, tako da on je imao povredu, pukla mu je Ahilova tetiva i onda je bio prinuđen da 3,5 meseca, 4 meseca da bude u krevetu, bukvalno nepokretan, da tad sam ja morao da preuzmem totalno njegovu ulogu kao trenera, i onda sam negde stavio to totalno po strani što se tiče mog nekog igranja. Nisam se oficijalno penzionisao, baš iz razloga ako se desi neka situacija da možda jedan turnir negde odigram, mada ko zna, nikad ne reci nikad što se kaže, ali s nestrpljenjem očekujem taj Wimbledon sledeće godine, a opet nema većeg zadovoljstva nego biti sa svojom porodicom, pomoći sinu koji voli tenis, koga to zanima, i naravno ono drugi deo priče je to pomoći mladima koji dolaze svojim iskustvom, znanjem, da li u vidu treninga, da li u vidu konsultinga postojećih timova, gde, kad kažem tim, mislim na to je sastavljanje od roditelja, od igrača, od teniskog trenera, kondicionog trenera, sad tu ulazi i psiholog i menadžer i tako dalje, kad oni nailaze možda na neke probleme, nešto što ne mogu da reše, da budem ja taj koji će im pomoći sa svojim iskustvom, savetima, i kao jedan ekspert da lakše prebrode ili da nađu pravi put do svojih cilja. Posebno ćemo da pričamo i o najmlađima koji i tekako prate i vole tenis, i čini se da je tenis u protekle dve decenije zaista u Srbiji doživeo veliku popularnost. Upravo zahvaljujući svima vama koji nas predstavljate širom sveta upravo na najbolji mogući način, ali upravo ta 2018. godina i ta operacija je vrlo teška godina za vas, i ono što sam imala prilike iz medija i da pročitam i da se negde informišem jeste da ste vi dugo zapravo to trpeli, da čak ni vaši najbliži članovi porodice nisu to znali, da ste onako se lavovski borili, pa koliko, 3-4 godine, koliko je? Nije, malo duže, od duže. 2009. znači nekih 8-9 godina. 8-9 godina, pa da, to je stvarno, da. Eto, skoro deceniju celu ste vi zapravo trpeli. Šta znači za jednog svetskog broja, jedan vrhunskog profesionalnog sportistu, takva vrsta povrede koja, evo, kao što vi znamo, nije ni malo naivna? Pa da bi objasnio gledaocima, to je povreda koja je prisutna tu, što se kaže, 24/7, znači da li ja sedim, stojim, šetam, igram tenis, bol je prisutan non stop. Sad, imao sam iskustva da vidim svog tatu koji je imao problema s kukom, pa je operisao, doduše dosta kasnije, u nekoj 60-im godinama, a opet iskustvo nekih drugih igrača, da li je to poput Borisa Bekera koji je isto operisao, kasnije sam saznao i kroz razgovor baš sa Ivanom Lendlom da je i on operisao jedan i drugi kuk nakon operacije, i jednostavno to su restrikcije dotle da je meni bilo zabranjeno da džogiranje, znači ono najjednostavnije. Ja sam negde obožavao i da trčim i
to je nešto što, što mi je prijalo u tim momentima. Imao sam i, moji roditelji su imali vučjaka Donija s kojim sam ja trčao maltene svakog dana kad bi bio tu u Beogradu i u tom nekom periodu. Tako da su to stvari koje su mi prijale i onda su mi oduzeli to, ne može više da se trči, jer ja bi probao povremeno, međutim bolovi su bili stvarno izuzetno jaki, veliki. Sad kao sportista, kao vrhunski sportista, uvek negde se traže rešenja, pomeraju se granice, kako da kompenzujem taj bol, kako da nađem tehniku ili položaj u kome me manje boli, kako neke nedostatke koje imam u igri, za koje ne smem nikome da pričam, zato što ako znaju mane i probleme koje ja imam, to će iskoristiti. Tako da jedino su znali fizioterapeuti iz ATP-a, koji to drže u privatnosti, znači i oni su znali koji u stvari problem ja imam i koji bilo koji drugi igrač na turu ima. I čak u nekom razgovoru s njima, pošto su oni stalno čudili kako mogu da igram uopšte sa tim ograničenjima i to, i gledali su me, zvali su me čak ono Iron Man, i kao na koju foru ti uspevaš sve to da postigneš. I onda su mi rekli da, kaže, tvoji, ja pitam gde su ostali igrači u odnosu na mene sa tim problemima oko kuka, i onda mi je objasnio fizio, taj glavni fizio, kaže, tvoj desni kuk je od 1 do 10, 10 najgori mogući, tvoj desni kuk je na 10, tvoj levi kuk je na 7, na sedmici, ali kaže, prvi igrač sa jednim kuku, sa problemom na jednom kuku je na četvorci. I meni onda bilo sve jasno, rekao, super, super da ja uopšte mogu nekako da igram, a ono što je mene pokretalo da dalje nastavljam da igram je upravo ljubav, ali ljubav u ovom slučaju koja se rađala kod Leona, moga sina, koji je, pošto smo često putovali porodično na turnire, i on kako je vreme odmicalo, sve se više i više zaljubljivao u tenis, i po meni to je najbolji mogući način, ne da se forsiraju deca, ne da ajmo sad na tenis, ajmo da treniramo, ne, nego da pustimo njih jednostavno da gledaju, pa da oni pitaju da li bi mogli da igraju, da li bi mogli da nauče, tako da i u tom slučaju, tako sam ja gledao da je najbolje za Leona. Tako da imao sam dosta tih bolova, pokušavao sam razne neke metode, svi stručnjaci su se složili da je to nešto što će biti neizbežno, ta operacija koju sam ja imao, i da je samo pitanje vremena kad će to biti. U tom momentu kad su nastali ti problemi, ja sam tada bio prvi na svetu, nije se još znalo šta će se desiti posle tog oporavka. Opet kažem, niko se nikada nije vratio posle takve operacije. Da je bio neko pre mene i da sam znao da je to moguće, ja bi to verovatno već tada uradio. Da, ovako nije bilo takvog primera i veliki je rizik. Yes. Evo, rekli ste da su vas fizioterapeuti pitali na koju foru igrate. Evo, to isto pitanje vam postavljam i ja. Na koju foru ste igrali? Kako ste uspeli zapravo sa tako lošom tom slikom od strane upravo stručnjaka? Kako ste, gde ste našli snagu, pored te ljubavi i porodice koja vam je kroz celu karijeru, ističete to i vrlo javno, posebno velika podrška, opet s druge strane, takva vrsta povrede na oba kuka i takvi bolovi, to je nešto što slomi i stenu. Pa jeste, opet kažem, jako je važno da se koristi telo na najbolji mogući način, kako bi se onda rasteretilo i igralo mnogo ekonomičnije. I sad u ovom slučaju ja sam bio prinuđen da igram više iz gornjeg dela tela, znači iz trupa, s rukama, da li je to kroz rotacije neke, jer nisam mogao da koristim, mobilnost kukova je bila jako slaba, neki put sam morao i da nagađam gde, pogotovo prilikom returna, gde će protivnik da odservira. Onda se i to videlo na nekim fotografijama,
da ja jednostavno kad trebam da iskoračim na desnu stranu, da tu nisam mogao i da su tu neke i malo i bolne grimase i malo čudan položaj tela. I neki su to vezivali možda kao je on se usporio, on je malo stariji i tako dalje, ali to nema veze s tim nego upravo s ovim ograničenjima, jer meni prvo hrskavica, imao sam je sve manje i manje, a onda i taj neki koštani deo, okoštavanje koje sam imao, koji je bio kao graničnik na vratima, znači stavite ga i nema dalje, ne može da ide, tako da je bukvalno kost o kost je bila. Tako su i ovi hirurzi nakon operacije su došli u sobu i u jednom trenutku gledaju me njih dvojica, pošto u timu to rade, kao čega si ti napravljen. Ja sam sad pomislio da nisu možda nešto našli unutra, šta se sad dešava, kaže ovo nismo videli, ovakav slučaj, ti nisi imao uopšte hrskavice ni na jednom ni na drugom kuku, koje si ti bolove trpeo, šta si ti uspeo, prosto je neverovatno, s obzirom da ja nisam koristio lekove protiv bolova, baš iz razloga da bi znao šta se dešava i da znam kad je taj moment da trebam da se operiš. Tako da onda i tu čovek nauči šta je sve moguće i na koji način mogu da se prevaziđu razni problemi ako imamo dovoljno želje, ako smo uporni, i ono što je glavni razlog te moje operacije je da mogu normalno da funkcionišem, da se bavim sportom rekreativno. Ja sam sad u prilici da mogu da trčim, da idem na skijanje, da igram tenis, da bez ikakvih problema, tako da je to ono što je najvažnije. I naravno ništa od ovoga nisam radio, i to igranje, a da nisam dobio zeleno svetlo od stručnog medicinskog tima. Da, od lekara. Evo malo i da pričamo o dublu, koji je vrlo interesantan, toliko pitanja i stvari o kojima mi kao publika ni ne razmišljamo. A ono što je meni interesantno kada pričamo o dublu jeste sam odabir partnera, kako to funkcioniše, koliko je to formalno, odnosno neformalno, i zapravo koliko taj dogovor uopšte ne mora do samog kraja biti ispoštovan. Čak sam i gledala i slušala jednom prilikom kada ste o tome govorili da se dešava da ljudi bukvalno nekoliko dana pred sam turnir otkažu, nađu nekog drugog ili već urade nešto što smatraju da će ići njima u korist. Pa upravo to, ja bih rekao da je to neka poslovna saradnja, ali isto i tako kao brak, veza, jer provodite jako puno vremena zajedno, nije to samo došli smo na posao, otrenirali smo, odigrali smo meč, nego ima tu i putovanja, i čekanja, i tenis je tak specifičan je sport, nemamo precizno satnicu uvek kada ćemo igrati. Tako da puno vremena provodimo zajedno i ne postoji taj neki formalni ugovor ili nešto, nego je to ono što se kaže na čast. Rukuješ se, kažeš, napraviš neki dogovor, međutim bilo je stvarno puno situacija da taj dogovor se uopšte nije ispoštovao. Ja opet, to je nešto na što sam ja ponosan, je da nikad nikoga nisam ostavio tako na cedilu ili u poslednjem trenutku promenio mišljenje. Uvek sam bio otvoren kad sam video da nemamo neku, kad nisam imao viziju da možemo da idemo dalje, da napredujemo, to je bio moment kad bi prekidao sve. Ali opet, mislim da je jako bitno da se razume taj partner s kojim se igra, nisu samo pitanju ti tehnički detalji, odnosno da se mi uklapamo igrački, nego opet da li je ta osoba zadovoljna, kako mogu da mu pomognem da on bude još bolji, ako ima i nekih privatnih problema pa se priča o tome. Stvarno smo bili jako bliski u svim tim vezama, da kažem, na duže staze partnerskim. Tako da uspeo sam sa pet različitih partnera da dođem do te završnice na Masters, da učestvuje najboljih 8 timova te sezone. Opet da sa 16 različitih partnera osvojim ATP, braću Brian, najbolji tim sveta, sa 10 različitih partnera sam uspeo da dobijem. Tako da
to su neki moji kvaliteti, pored toga što sam kao bio odličan dubl igrač, bio sam jako prilagodljiv, da li ću u ovu stranu igrati, da li forehand, da li backhand stranu, podloga isto nije bila bitna i opet stil igrača, jer sam igrao sa igračima, opet koji ne igraju toliko agresivno, nemaju toliko jak ubitačan servis ili udarce, ali onda imaju neke druge stvari, da li je to njihova defanziva, da li je to osjećaj na igru za loptu i opet to su stvari koje su meni pomogle da učim od svih njih i da popravljam te neke stvari koje mogu da se poprave, na kojima može naravno uvek da se radi i to me učinilo boljim igračem i onda opet prevazilaženje ovih bolova, kako da i dalje trajem i da dalje budem u tom samom vrhu i čak te 2017. Kad su bolovi stvarno bili ogromni, sa Verdaskom sam uspeo da odigram polufinale na Roland Garrosu, da nam je to bio drugi turnir koji smo igrali i jednostavno ja kažem, dao sam sve od sebe, uradio sam sve što je bilo do mene, uživao sam u tim putovanjima. Ono što je najvažnije, jako je, to je ova sad druga strana sporta, gde tenis jeste lep, putujete puno, menjate kontinente, razne prelepe destinacije. S druge strane, ja bih rekao kao da pratimo sunce i lepo vreme tokom cele godine, samo par nedelja se igra u hali, tako da to je ono, onaj drugi deo priče, da niste kod kuće, da niste sa mnogo prijatelja koje imate, ne viđate toliko često, propuštate, da li su to rođendani, slave, nove godine, Božić, Uskrs, tako razne situacije su bile, čak da se igra bukvalno da li 31. decembra ili 1. januara, baš u pravom smislu te reči profesionalci. I sezona jako, da, puno odricanja, puno svega i ako se ne voli, onda je veliki problem. A ja sam to zavoleo još od pionirskih dana kad smo putovali po bivšoj Jugoslaviji, gde se opet upoznaju različiti gradovi iz različitih delova tada Jugoslavije i onda se to širilo dalje i meni je sve to bilo interesantno, tako da imam stvarno puno prijatelja širom sveta i to je ono što je negde najveće bogatstvo. Upravo to je stvarno pravo bogatstvo. I ono čuveno pitanje, verujem da su mnogi do sada već imali prilike to da pitaju, s kim je lakše? Da li je lakše naći zajednički jezik kad je u pitanju dubl sa teniserkama ili sa teniserima? Ko je saradljiviji zapravo? Pa ne može da se generalizuje. Po meni treba da se nađe način da do svakog može da se dođe i u pitanju je dijalog, u pitanju je to da ljudi nauče da komuniciraju, da razumeju to u osobu s kojom sarađuju, tako i u mix dublu sa četiri različite partnerke sam uspeo da dođem do Grand Slam titule i opet drugačije je malo kako to funkcioniš. Drugačije sa partnerima, nekome je potrebna podrška, nekome je potrebno ono da mu se kaže, slušaj, bit će sve okej, nemoj da brineš, neko ko je preodgovoran, suviše kritičan, opet nekome je potrebno da ga opustiš u toj igri, da se negde i nasmeje, da se neki fazo napravi, da mu se skrene pažnja na neke druge stvari i da na taj način će bolje igrati. I to je sad bila, zato je to jedna vrsta i umetnosti, jer ne postoje striktna pravila za to, jednostavno čovjek mora to da nauči, da oseti i onda da izvuče maksimum i sebe i od partnera i nas kao tim. I imali ste prilike zaista da rame uz rame trenirate i igrate sa vrhunskim teniserima, pored Đokovića, to su i Rafa i tako dalje. I stvarno ste imali prilike da sa svim svetskim teniserima zapravo
budete rame uz rame. Kakav je to osjećaj? Eto, ja bih voljela da čujemo i po neke anegdote, posebno ćemo da pričamo i o Đokoviću, ali ono što mene interesuje jesu i ti strani teniseri koji su eto, bili popularni kad sam ja išla u školu, pa smo svi negde pored naših tenisera voleli i Rafaela Nadala i ovog Federera i stvarno smo poprilično pratili ovaj, dešavanje. Pa moja sreća je bila što sam ja dugo trajao i igrao sa više različitih generacija, pa između ostalog i sa Samprasom i sa Agassijem. Dobro, da, to je. U to vreme oni su bili najbolji tenis koji se tada igrao i to je negde, ja bi to poredio kao u košarci da ste imali prilike da igrate jedan na jedan sa Michael Jordanom. Znači, to je iskustvo koje sam ja imao, da mogu s njima da treniram, da pričam, da im postavljam neka pitanja, da razgovaram s njihovim trenerima. To je privilegija koju sam ja imao. Druga privilegija je da, zato što sam bio u 90 i nešto finala u dublu, koji se igraju ili pre singla ili posle singla, zavisnosti od rasporeda na svakom turniru, pa ti momenti u slačionici ili kod fizija, da u tim momentima kad je ono, bukvalno to je kao grad duhova u to vreme, nema nikoga, znači ostali su samo dva single igrača i dva double tima, da vidim šta oni rade, da neki put i popričamo, da vidim kakva je priprema, da vidim kako se zagrevaju, o čemu razgovaraju, koji su im rituali, da učimo od svih njih. I kasnije, kao što ste vi naveli, od Federera, koga sam video na njegovom prvom turniru u Tuluzu, kada je se pojavio kao najbolji junior sveta, Rafaela Nadala, koga sam upoznao kad je imao 16,5-17 godina, s kim sam isto imao prilike da treniram, jer su me Toni i Rafa zvali više godina unazad da, ono, da dođem na Majorku da treniramo. I to se ostvarilo 2013. godine kad smo i trenirali nekih 10-12 dana za redom nakon Wimbledona pred sezonu na betonu koja se igrala posle u Kanadi i Americi. I naravno sa Andy Murrayom jako često sam s njim trenirao, sa Novakom su bili česti treninzi, Novaka sam opet imao priliku da upoznam kad je imao 12,5 godina, opet kao selektor igrač sam ga pozvao prvi put da igra za reprezentaciju, prepoznao njegove kvalitete, čak i kad nije bio najbolje rangiran, ne samo njega, nego i Viktora Trojickog i Iliju Bozoljca, gde sam imao pitanja od drugih roditelja, zašto nisi mog sina zvao, oni su bolji na rang listi. Rekao, vreme će pokazati, možda trenutno ne vidite to što ja vidim, ali ispostavilo se na kraju da nisam pogrešio. Tako da ste dobro videli, da. Da, tako da to je jedno prelepo iskustvo da imate priliku, da li je to bio Safin, Hewitt, jedan Albandijan, da li od ovih servera neko poput Krajčeka, Ivaniševića, Ruseckog, Artursa, mog partnera, da kažem od najboljih servera svih vremena, najboljih igrača koji su najbolje returnirali, da sam imao prilike protiv svih njih da igram ili da treniram i da osetim šta to znači, šta je to sve potrebno, kakva je čija lopta, koliko rotacije, koliko je teška, koliko se ne vidi recimo kad servira, da li jedan Sampras ili Ivanišević, kako to izgleda, koje su rotacije od Nadala kad dolazi ta lopta iz forehanda, znači Agassi opet neko koja je moja najveća pobjeda u singlu, uspeo sam njega da pobedim, ali nije bilo ono kao iznenađenje, nije me poznavao i tako dalje, ne, mi smo trenirali jedno 5-6 puta pre toga, tako da je jako dobro znao i kako ja igram i ja sam dobro znao kako on igra i tu je bilo ono dalje moj kvalitet dovoljno veliki da mogu da pobedim ove najbolje i to je nešto što sam ja radio, trudio se, nisam imao šansu da igram u kontinuitetu singlove kasnije, zato što bi se ti double turniri
ako bi ušao u polufinale, automatski ne stižem na sledeći turnir na kvalifikacije, ali sam koristio tu priliku da treniram sa njima, jer sam znao da je to nešto kako ću ja napredovati, ići na viši nivo, i to je način da ostvarim još bolje rezultate i da trajem koliko sam trajao. I evo, poznanstvo sa Nadalom je meni interesantno sad malo o tome da pričamo, ako možemo da čujemo i neku anegdotu. I ono, eto, rekli ste, znate ga od 16. godine, jer on je ritual pred servis krenuo i datira od tih tinejdžerskih dana. I šta se zapravo krije? Eto, to je nešto što je svima nama enigma. Je li to za sreću ili prosto nešto što je njemu postalo deo njega, po čemu je prepoznatljiv, pa je on to kasnije onako i namerno koristio? Šta je zapravo, šta je cak? Mislim da su samo rituali u pitanju, gde se igrač smiruje i ulazi u tu svoju neku rutinu, način kako razmišlja, način kako se analizira, kako će igrati, na što treba se fokusira pre svakog poena. I Novak i on su najbolji primer toga. Njihovi rituali malo duže traju, u nekim momentima predugo, ali i oni su se menjali tokom godina. A što se tiče nekih anegdota, pa ja bih rekao to da prvo je bilo vezano kad sam došao tamo. Znači, ja sam vozio 45 minuta da bi trenirao, jer smo mi bili u Palmi, ovo se treniralo kod njega tamo u Manakoru, i dogovor je bio, pošto sam napravio pauzu nekih 7 dana da nisam trenirao, nije ni on trenirao, bila je varijant, možda je on počeo jedan dan dva pre toga, ja kažem, ajmo ovaj prvi trening da bude malo lakši. I on kaže, da, pa samo ćemo sat i po trenirati danas. Ja reko, dobro, važi. I sad dolazimo tamo, trening 3,5 sata traje. Maltene je bilo sat i po na štopericu. Znači, on je neko ko je toliko posvećen, koji toliko radi, možda i previše. Za moja neka razmišljanja, mislim da nije to toliko potrebno kao što je on radio, ali opet kažem, tu je ta razlika ogromna u tome kako se trenira, ko kako trenira, i to je nešto što sam imao prilike prvi put da vidim sa nekih 17 godina, baš u Saddleburg Akademiji, gde sam bio sa kondicionim trenerom Zoranom Grbovićem, i u tom momentu Sampras je bio prvi na svetu, Kurijer je bio drugi na svetu, i onda da vidim kako oni treniraju, šta rade, i njihovi treninzi se totalno razlikuju i od onoga što rade na teniskom terenu i od onoga što su radili sa istim kondicionim trenerom. Znači, to je ono što je bitno, da se prilagodi svakome za njegov stil igre, odnosno za njegove predispozicije. A isto je bilo priča sa Rafom baš u tom, u tih desetak dana, pošto je bilo jako vruće u to vreme, nekih 35-37 stepeni na polju, a unutra gde smo mi trenirali, to je kao hangar neki, gde vrata su otvorena onako sa strane i onako po dijagonali, to je sve što imamo, znači ne postoji air condition, ništa, i unutra je sigurno neki 45 stepeni, nema sunca, ali je sparno, teško je, i tu uvek dolaze, tu gde su otvorena vrata, bude preko 50 onako ljudi, gledaju, prate treninge. To mi je bilo neverovatno, prvo da nam je svaki trening, bukvalno 5 ili 6 loptica, bukvalno su pukle. S kojim intenzitetom se udara ta lopta i koliko smo onako jako trenirali. Sam Toni se iznenadio, pitao je mog kondicionog trenera, tada i fizija, Vladu, kao koliko ima on godina, kao za mene, kažem mu, Vlada, 38, ja mislim tada imao otprilike toliko, on se iznenadio kao kako on može da sa Nadalom da izdrži ovako sve ovo. Jednostavno kažem, ja sam se trudio ono da radim na sebi, da treniram, da treniram kao single igrač, ne ono samo za dubl, nego da gledam kako mogu da napredujem, čak i sa Nestorom u nekim periodima tu, u delu sezone kad su bile pripreme, znači u ovom decembru, kad se čujemo telefonom, pa me on pita, trebamo, dogovaramo ako se plana, šta ćemo igrati i tako dalje, pa mi postavi pitanje koliko treniraš, ja kad mu kažem šta radim, on kaže, ti si lud, zašto toliko treniraš, ja treniram mnogo manje i tako dalje. Jednostavno, ja sam
i voleo da treniram i s druge strane mislio sam da je to važan deo i da samo tako može da se napreduje. Naravno, pametno da se trenira, nije bitan broj sati. Pričat ćemo o tome koliko se trenira, koliko to svakodnevno, zapravo kako to izgleda život profesionalnog tenisera svetskog broja 1, pričat ćemo i o tome kako sada to izgleda iz ovog ugla, ali ono što je meni vrlo interesantno i što smo svi imali prilike da vidimo kada smo pratili tenis jeste i pored pritisaka najrazličitije publike koja neki put je ovakva, neki put je onakva, dolazi tu i do nekih grešaka samih tenisera koji oni smatraju da baš i nisu, da su mogle da se izbegnu. To kulminira nervozom i svi smo gledali lomljenje reketa. Šta se zapravo dogodi tog momenta da taj bes i ta nervoza toliko kulminira da nastrada reket? Gledali smo koliko je reketa do sada nastradalo od strane svih naših tenisera. Pa emocije su u pitanju i to je okej da se ispolji možda taj bes sad. Ono koliko će dugo to trajati, koliko se ostaje u tome, koliko se brzo igrač resetuje, ta brzina određuje koliko je ko kvalitetan igrač. Recimo Novak je neko ko je to naučio mnogo brzo da se vrati u normalu i da nastavi da igra najbolje što može, a u drugim slučajima to traje po par gemova ili više poena, što je dovoljno vreme za iskusnog igrača da iskoristi to. Naravno, treba to raditi tako da se niti dobije kazna, niti da utiče na ishod rezultata, i to je nešto što se uči i to je nešto na čemu se radi. Svako je prolazio taj neki period i da je bacao reket i da se nervirao. Možda jedini koga nisam video nikada da je bacio reket je Nadal. Federera sam video jednom u ovom profesionalnom tenisu, ali iz priča, iz onoga kako je bilo i ono što je on govorio, da je u tom periodu neki kad imao 14-15 godina da je stvarno se ponašao jako loše, i onda su mu u jednom trenutku i zabranili da igra. Isto se desilo sa Borgom, koji je onda otišao u totalnu drugu krajnost da nije progovarao na terenu. Tako da ja sam za to da trebaju emocije da se ispolje, ali na način na koji je to najbezbolnije. Da, i da je prihvatljivo zapravo. Naravno. I publika je vrlo značajan faktor i vrlo zapravo važna svakome ko u tom trenutku u publici ima porodicu, prijatelje i sve one ljude koji su vetar u leđa. Međutim, eto, gledali smo x puta koliko publika može da poremeti, koliko može da utiče zapravo na razmišljanje, na koncentraciju, na snalažljivost. Gde se publika pokazala kao najzahvalnija i gde je od svih mogućih mesta gde ste igrali, gde ste se nekako osjećali najprijatnije? Pa najlepše je igrati pred domaćom publikom, ali opet ja bih rekao da je najbolja publika bila u Australiji, i oni su ti koji razumeju i sport i tenis, imaju jako lepu kulturu vezano za sport. To se sad godinama malo promenilo, postali su malo agresivniji jer imamo puno raznih nacionalnosti koji žive tamo, i onda kad dođu igrači koje oni vide jednom godišnje, onda ispolje svaku emociju i navijanje malo bude drugačije. Opet na Wimbledonu ta kultura koju imaju i opet ta tišina i mir koji postoji pre nego što krene poen ili u toku poena, to nema nigde drugde na svetu nego tamo. Opet US Open je totalno drugačiji, to je negde kao neki veliki show, velika je buka pogotovo na centralnom terenu, i razlikuje se. Opet imamo situacija ranije kad si igrao Davis Cup, kad igramo u gostima, da je ceo stadion protiv nas, to ima izviždanja i dobacivanja, ometanja raznih. Opet kad si igra kod kuće,
isto tako, podrška je neverovatna, bude toliko bučno da na ovoj razdaljini ne čujemo se, bukvalno vičemo da bi se nešto dogovorili, moramo baš da priđemo kao da smo u nekom noćnom klubu i jedan drugom na uvo moramo da pričamo da bi se čuli. Ali ono što bih rekao, publika dolazi do izražaja samo kad je igrač nesiguran, samo kad on nije na svom najvišem nivou, jer momenti kada se ti kao igrač i kao sportista osjećaš onako dominantno, sigurno, mogu sa strane da rade šta god hoće, to nema nikakvog efekta, ali kad se ti negde lomiš, kad ti negde nisi siguran, kad nisi zadovoljan sa svojom igrom i kad protivnik možda igra onako kako ti ne bi voleo, tad si mnogo osjetljivi i tad ima veliku ulogu ta podrška, odnosno može da ti smeta nešto žestoko. Da, i može da utiče na sam tok igre. Da. E sad, Novak Đoković, također fenomenalan teniser koji je pored neverovatne teniske veštine pokazao i svoju ljudsku veličinu i ono što krasi sve nas Srbe, a to je taj inat. I to je nešto na što smo, verujem, svi ponosni. Kako biste opisali Novakovu igru, s obzirom da ste imali prilike da ga savjetujete kako da trenira i da igrate rame uz rame i da i vi sami organizujete samu taktiku i strategiju igre i da Novak bude u ulozi nekoga ko će upravo slušati vaše savete? Kako biste generalno, eto, ja nisam imala prilike da ga upoznam i to mi je zaista velika želja, ali volela bih da čujem od nekoga ko je profesionalni teniser i ko je sa njim igrao rame uz rame, da nam izanalizira njegovu igru, njegove taktike, njegove fore, sve ono što njega čini ovako velikim kao što jeste. Pa ja bih rekao da smo u nekim stvarima jako slični. Od onog da gledamo svaki detalj, kako možemo da unapredimo svoju igru, kako možemo nešto da popravimo, spremni smo da probamo. I ja kažem, ta njegova otvorenost da želi da proba neke nove stvari, da li je to vezano za tenis, da li je to nešto van tenisa, ima taj holistički pristup gde misli da su, kao i što jeste, da mnogo faktora utiče tu koliko će ko biti uspešan u onome čime se bavi. Naravno, kao što ste vi rekli, imao sam prilike i da mu budem partner, s druge strane da mu sedim na klupi, da ga savjetujem. Meni je i drag taj podatak da ni jedan meč nije izgubio kad sam mu ja sedeo na klupi. Opet ti neki momenti kada on traži neku informaciju od svog tima, ti detalji koje možda nekima pitaju se šta on sad to traži, šta želi, ali to su detalje koje jako malo ljudi vidi i zna i možda će ga smatrati da je lud, šta sad ne valja i tako dalje, a on osjeća da nešto nije okej. Mi kad bi mogli sami sebe da vidimo, vrlo lako bi ispravili te greške i onda kad je sa strane neko ko zna, ko može da ukaže, on je neko ko jako brzo prihvati informaciju, obradi je i sprovodi u delo. Tako da to je ono što bih rekao za njega, da pored toga što radi na sebi, s druge strane je jako prilagodljiv i traži rešenja i odgovore na bilo kog protivnika koji mu se nađe s druge strane mreže. A to je ono, da kažem, što je bila moja neka karakteristika i moja želja da mogu da pobedim bilo kog igrača, da li je to single, double igrač sa one druge strane mreže, kad igramo dubl i da napredujem i da moja igra bude dovoljno dobra protiv bilo koga. Kad ja igram svoj najbolji tenis, da verujem i da mogu da pobedim bilo koga sa druge strane. Tako da, prosto je neverovatno koliko je on, opet kažem, veliki profesionalac i da sada u 37. godini igra na ovakvom nivou, u ovakvom kontinuitetu i da od 12 odigranih turnira ove godine osvojio 7, 3 Grand Slema,
još dva Masters turnira, pa završni Masters, znači sve velike turnire osvojio, borio toliko rekorda i ispisivaće nove stranice naše istorije i te stvari koje će on postići do kraja karijere, mislim da će mnogo, mnogo teško bilo ko da obori nekog dana. Da, da će uopšte moći da pokuša da sustigne. Ono što je meni interesantno, evo već kada pričamo o vašoj zajedničkoj igri i zajedničkom pojavljivanju na terenu, jeste priprema, ali ne priprema u smislu treninga, nego upravo ta mentalna priprema. Šta radite nekoliko sati pred meč, kako se zapravo odvijaju te finalne pripreme pred sam početak? Pa to su stvari koje ljudi jako često kriju, šta rade, i niko ne otkriva te detalje, pogotovo dok još igra, i nekih od stvari sam ja svakako mogao da vidim, neke ne, ali opet ono što bih ja rekao i savjetovao drugim igračima, drugim sportistima, su ti rituali koji trebaju da budu vrlo slični i na treninzima, pre svakog treninga, da tako bude i pre svakog meča i da to bude ta neka rutina koju oni rade. To može naravno da se napravi da tu bude i šala i da bude nekog zezanja i da bude opušteno, ali ono što smo i on i ja uspevali da radimo, to je onog momenta kada se stane na teren, onog momenta kada počnemo da treniramo ili da meč počinje, tad se isključuje sve drugo. Fokus je samo na tome kako najbolje možemo da igramo, tako da rekao bih da svako ima neke svoje rituale. Ti rituali se tokom godina i menjaju i prilagođavaju, nisu isti kao što su bili pre 10 godina, i način na koji se trenira i vežbe koje se rade, tako i sa priprema pred svaki meč, i mi se menjamo, saznajemo neke nove stvari i samim tim dolazimo do nekih novih zaključaka, novih rešenja, šta je to što nam prija u tom momentu. Tako da, to je ono što bi ja rekao. Da, svako ima svoj recept. Upravo to. Ono što je meni takođe interesantno pitanje kada pričamo o tenisu, rekli smo da je bavljenje tenisom izuzetno tenis skup sport, i vratit ćemo se malo i na taj period tog trnovitog puta koji pored vas, eto, znamo i da je Novak i cela njegova porodica takođe prošla težak put do njegovog uspeha. Za sve one koji žele, a imamo, Bogu hvala, sve više i devojčice i dečaka u Srbiji koji imaju želju da krenu vašim stopama, da li od tenisa, evo konkretno od dubla, može da se živi, pa čak i ako čovek nije u prvih 10 ili u prvih 50, nego prosto ukoliko je uspešan dovoljno u tome da može da bude, ajde da kažem, redovan na takmičenjima, redovan na turnirima, ali da opet nije među prvih 10, 20, 30 najboljih. Da li zapravo to može biti profesija od koje čovek može pristojno da živi i da makar ono uloženo tokom godina treniranja da naplati? Pa jako je teško. Odlično je pitanje, i to je nešto što smo mi još tamo negde početkom 2000-ih pokušavali da promenimo, 2001. da jednostavno taj broj igrača koji uspevaju da na kraju godine kažu da su u plusu, da su uspeli nešto da zarade pored svih tih troškova koje imamo, a to su troškovi putovanja, hrane, trenera, ekstra sobe za trenera, njihova plata, dalje to i fizio i kondicioni trener, troškovi za svoju porodicu, naši troškovi, znači oni su stvarno ogromni i nije lako pokriti sve te troškove, zaraditi. Opet, tenis je sport gde ne postoje garancije kao što su možda ekipni sportovi, gde potpiše se ugovor, ti si potpisao jednu sezonu, imaš tačno svoju platu, imaš premije, sve ti je plaćeno. Ovde je totalno drugačije, ti ako se povrediš ne možeš da igraš, automatski ne zarađuješ, menja ti se rang lista, padneš na rang listi, ne možeš onda da igraš te velike turnire. Jako je težak i zahtevan sport i zahteva da se bude konstantan, da se igra na visokom nivou u dužem vremenskom periodu. I zato je ovaj uspeh koji je Novak i postizao fascinantan.
i broj nedelja na, na mestu broj 1. Opet, što se tih brojki tiče, ja bih rekao da možda prvih 30, 40 do 50 u dublu, u zavisnosti od toga s kojim turnirima je došao do te rang liste. Na, na tu rang listu, na tu poziciju može da se dođe igranjem manjih turnira, isto tako igranjem velikih. Ako su ti rezultati postizani na slabijim turnirima, tu je daleko manja zarada i onda ako je na nekoj nuli, to je super. U singlu je taj broj malo veći, na nekom, na nešto oko 150 igrača, i onda kad se tako stavi u određeno neke druge sportove, s obzirom da je tenis toliko popularan i rasprostranjen širom sveta, mislim da, da malo, mali broj igrača zarađuje. U samom vrhu se zarađuje, stvarno ogromne su cifre, kao i u ovim drugim sportovima, da li je to fudbal ili košarka, ali opet ne na tom nivou kao što je najpopularniji sport na svetu, fudbal definitivno. Tako da jako je teško. U mom slučaju, ja kad sam igrao, tad su postojali klubovi koji, ako ste najbolji u klubu, imate neke povlastice, plaćeni su vam neki turniri, ne košta to toliko. U to vreme je tako bilo, sad se, su stvari malo drugačije, uglavnom se svodi na neke privatne varijante, traže se treneri, skup je sport, da se dođe do to kvalitetnih trenera, i to košta, jer opet oni su uložili puno svog i znanja, imaju iskustva i svega. I da se vratim na ono pitanje, ako neko nije uspeo možda kao profesionalni igrač, opet ima opciju da jednog dana radi kao trener. Opet ta, taj poziv isto nije za sve. Mora i tu da se radi, jer nije garancija ako je neko bio odličan profesionalac da će sutra biti dobar trener. Ima puno, puno stvari koje određuju to, i naravno zavisi od toga da li, da li je neko spreman da radi na sebi i uopšte da li to voli, jer ima igrača koji kad završe sa svojim karijerama nikad više ne uzmu reket u ruke, a ima onih koji dalje vole i igraju i zadovoljstvo im je kad stanu na teren. Ja sam jedan od tih i volim i da gledam, i dalje mi je to zadovoljstvo, i to mi je samo potvrda da sam izabrao ono što sam voleo, i to je savet koji bi ja dao ljudima, da izaberu ono što vole, jer za te stvari ćete se potruditi, nećete odustati, tražit ćete rešenja, pa makar da u nekim situacijama to nije finansijski najisplativije, ali ćete biti zadovoljni. S druge strane, kad dođe moment da morate, kad je egzistencija u pitanju, čovek je spreman da uradi svašta da, da dođe do, do tog cilja. Znači, ali i tu se razlikujemo svi, naravno. Evo da ja to pokušam, da, da bi i ljudi, a i ja, pošto nemam nikoga u svom okruženju blisko ko se bavi tenisom od tog najranijeg detinjstva, da prebacimo mi to u brojke. Koliko je zapravo novca potrebno detetu od 9, 10, 11 godina, koje je talentovano, evidentno talentovano, da, da se bavi ovaj, tenisom, eto, pored opreme, trenera, svega onoga, da, da prebacimo to u brojke, da bi zaista mogli da razumemo koliki je zapravo izazov uspeti u, u tenisu ako nismo iz, ajde da kažemo, dobro snabdevenih porodica. Ogroman je izazov. Te brojke stvarno su svakim danom sve, sve veće. Veće i veće i zbog inflacije i svega, ali i to je dug, dug proces, znači to je baš maraton, i jednostavno koje su... A to je greota, evo izvinjam se sad što vas prekidam, da. To je greota, jer možda imamo vrhunske tenisere u Srbiji koji nemaju novca da se time bave. Pa ne samo u Srbiji, u celom svetu, je dobro, to priča. Znači, neko odustane zato što možda to ne voli, bila je možda ambicija roditelja ili nekog drugog, onda drugi slučajevi su da odustaju zato što nisu dovoljno dobri ili finansijske prirode, znači da nemaju više mogućnost da putuju, da igraju, i odlučuju se da počnu da rade kao treneri. Ono što je dobra stvar je da može
i dalje postoji opcija da, da se ode u Ameriku, da se studira tamo, da se dobije stipendija, da se školuju džabe, da im to sve bude plaćeno, s druge strane da samim tim i posle toga mogu da dođu do posla i da, da žive lepo, a da ne odustaju od onoga što vole, tenisa, jer je tamo sve jako lepo organizovano, imaju odlične uslove, sve plaćeno, tako da je to negde, negde neki put i pokazalo se sada da sve više i više igrača je uspelo po, nakon koleđa da se vrati, ne da se vrati, nego da igra profesionalno i da naprave odličnu karijeru. S druge strane, šta isto vidimo sada, što nije bio slučaj ranije, da je taj vek igrača, odnosno profesionalca, mnogo duži. I sad, to su i opet neki novi podaci, znači, i neko ko gleda, kaže, ok, znači, mogu i da idem da studiram, mogu posle toga da probam, ok, ako ne uspem, imam nešto, ili ako se, ne do Bog, povredi ili dođe, jer o tome isto treba razmišljati. Znači, može da se desi da neko u jednom trenutku više ne želi to da radi, ne želi time da se bavi, onda se postavlja pitanje šta ćeš, jer ja kažem, ako ti to ne voliš, a onda sad iz nužde ti moraš da prekineš, a onda nemaš, ne znaš ništa drugo da radiš, nego opet trebaš da daješ časove, a to ne voliš, onda je to jedno veliko, veliko mučenje, tako da trebali bi roditelji isto da razmišljaju u tom smeru šta je na kraju cilj, šta ja želim za svoje dete, da li želim da postane dobar čovek, da nauči neke stvari, da ga sport edukuje, da ga nauči nekim radnim navikama, da sutra može šta god da izabere da radi, da će to biti, da će biti uspešan u tome, jer je naučio puno toga iz sporta, tako i gledam. Opet, to je neka aktivnost, znači i ta socijalizacija i druženje i upoznavanje različitih karaktera, ličnosti, opet ako ima prilike da se putuje, a opet postoji rešenje ako je neko uspešan da dobije neku pomoć, da li će biti tu neki sponzor, da li će biti možda neka podrška od teniskog saveza. Dobra stvar je što taj put smo prokrčili i pokazali šta je moguće time što smo imali 4 broja 1 iz male Srbije, da je negde svako nekim svojim putem došao do toga, i sad kad dolazi neki novi igrač iz Srbije, kad se kaže on je iz Srbije igrao, sa velikim poštovanjem se gleda taj, negde vidi se, ok, imaju tradiciju, ostvarili su dobre rezultate, talentovana su nacija, ne samo u tenisu nego i drugim sportovima, tako da je negde taj put malo lakši. S druge strane, sad je lakše do informacija, može lakše da se dođe, što u godinama kad se ja bavio, te informacije su bile pod jedan i netačne, niste mogli da dođete do informacija, savete koje ste dobijali, to su bili katastrofalni, pogrešni, i moj je uvek cilj bio taj da ako je meni bilo teško, ako sam se ja namučio, ako je meni trebalo za neke stvari duže da dođem do tih saznanja, da je ovima koji dolaze iza mene da pomognem, da njima bude malo lakše, da njima bude bolje, i da, hvala Bogu, tenis je i ide sve u boljem smeru, i nadam se da će i to popraviti, da taj broj igrača koji uspe da zaradi igranjem na profesionalnom nivou da bude što veći, a samim tim i da igrači više zarade, da nakon svojih karijera mogu malo ono da danu dušom i da se odmore, jer je ovo stvarno prava profesija. Da, i da sve ono što ste propustili tokom toga i čega ste se odrekli upravo u tom periodu kada prestanete profesionalno bavljenje, da nadoknadite zapravo. Pa upravo sve to. Sve ono za čime ste možda imali žal. Jeste, upravo to. Mnoge stvari se propuste i to su ta odricanja, da li su to neke rekreativne nastave, da li su to rođendani, da li su to ekskurzije, da li su to neki parti ili tako. Ja kažem, opet,
ovo što sam ja radio, ja sam to voleo da radim, sam voleo da igram, da provodim vreme na teniskom terenu, ali onda stvar druga koju ja nisam želeo da propustim, a to je vezano za porodicu, za odrastanje naše dece i velika podrška naravno je Minina i to da ona nije bila spremna i toliko i odgovorna i organizovana i sjajna majka, mi ne bi uspevali da putujemo na toliko turnira zajedno, jer ja gledam da je dom tamo gde smo mi zajedno, nebitno je koja je to lokacija, koje je to mesto. I te neke momente, to mi je drago da nisam propustio ništa od toga, od prve reči, od prvih koraka, od prvog dana u školi, od njihovog rođenja. Znači, to je ono što je meni drago. I sad ovaj moment, nakon karijere, poslednjih ne znam koliko godina i od korone i sve, koliko vremena smo proveli zajedno i sad gde mislim da im je naša podrška najveća i najpotrebnija, a da sam imam tu privilegiju i zahvalan sam na tome da to mogu, jer znam da mnogi nisu u situaciji da mogu toliko da se posvete svojoj deci, koliko god da bi želeli zbog situacije onaka kakva jeste. Na meni je da probam da ih, ne samo ja, nego zajedno sa Minom, naravno, to je opet tim i ono što je jako važno, da ih naučimo stvarima koje mi nismo znali kada smo bili njihovih godina i da oni dođu do nekih saznanja mnogo pre nego što smo mi došli, do neka iskustva koje su nama pomogla da njima negde bude lakše, a najveća je želja da vidite vašu decu da vas prevaziđu u svakom pogledu, jer to je po meni smisao života. Evo, pričat ćemo posebno o tome, to sam i ostavila poseban segment da pričamo o porodici, o tome kako imati dva tinejdžera u svom domu, ali ono što sam prvo zapravo htela da vas pitam na samom početku, ali eto, ode priča na drugu stranu, biti svetski broj jedan. Kakav je osjećaj, jer negde ja sad razmišljam, ja bi svako jutro verovatno sebi ogledalo to ponavljala, jer to je tako neverovatan uspeh da zaslužuje, da stvarno svako jutro se čovjek pogleda u ogledalo i kaže ja sam prvi na svetu. Pa ja kažem, to je stvarno neverovatan osjećaj, ja bih poželeo svakome da doživi tako nešto, u kojoj profesiji nebitno, da li je to da budeš najbolji kao roditelj, kao majka, kao otac, da budeš najbolji u nekoj disciplini, bilo šta, da. Ali ono što je najvažnije je da preduslov je da volite to i da radite na sebi da postoji mogućnost za tako nečim, i to je duži niz godina u pitanju, dug proces za tako nešto, nije se to desilo preko noći. Meni se to desilo, ta najlepša godina je definitivno 2008. gde opet saznajemo negde u aprilu mesecu, već smo zakazali svadbu da bude krajem maja, u aprilu mesecu saznajemo da je Mina trudna, da nosi blizance, osvajam te godine Wimbledon zajedno sa Nestorom, dolazimo na Masters, na Mastersu taj poslednji meč u finalu protiv braće Brian odlučuje ko će da bude broj jedan na svetu. Ja sam na terenu sa tri igrača koje su to već ostvarili, moj partner Daniel, znači Bobby i Mike su bili prvi na svetu. Ja sad uspevam sa tom pobedom protiv najboljih u najvećem finalu, to je meni ono smisao. Dobiti najbolje, najteže rivale u najvažnijem meču. I postajem broj jedan i par nedelja nakon toga postajem otac, budem na tom porođaju, provodim tih nekih meseci po dana sa njima, odnosno mesec dana, i kažeš imali šta dalje. I onda ja kažem, u tom momentu meni kao da je neko promenio, kao da prekidač okrenuo i rekao ok, više ti nisi najvažniji, sad su najvažniji oni,
daj da uradim sve što mogu da budem i najbolji suprug što mogu da budem, ne da se poredim s nekim drugim, to je opet mislim pogrešno, i da budem najbolji roditelj koji mogu da budem. I opet vidimo koliko se razlikuju, koliko isti su roditelji, blizanci su, ali nemaju veze jedno sa drugom. Znači onda i tu se saznaje da svakom je potrebno da ga razumemo, individualna posvećenost i razumevanje i da funkcionišemo kao tim. Neke stvari koje ja ne znam, to će Mina uraditi. Nešto što ja mogu da pomognem, ja ću. I onda gledamo kao tim i stvarno, mislim, nema lepše stvari i nema teže stvari na svetu nego vaspitati i podići decu, ali opet neko zadovoljstvo i to vreme koje provodimo zajedno, meni nikad ništa drugo nije bilo interesantnije nego od kad su se rodili, svako slobodno vreme s njima. A oni su me još i učinili još većim profesionalcem, jer svi ti momenti kada nismo bili zajedno, gledao sam na to, nisam sa njima, nedostaju mi, ajde onda da se potrudim da budem još bolji, da još budem profesionalniji, da još više izvučem iz sebe, da postižem dobre, još bolje rezultate, da to ima smisla negde što nisam sa njima. Tako da moji uspesi su tamo od kad sam se upoznao sa Minom, krenuli stvarno na bolje i od te 2001. ja bih rekao da su tada krenuli na gore i to od 2003. znači od našeg upoznavanja sve bolje i bolje i svaka godina je bila bolja od prethodne. Tako da sve do tih nekih momenata kada sam imao ove probleme sa kukovima i onda je negde bilo ok, kako mogu da držim taj nivo sa svim tim problemima koje sam imao. Ali opet, drago mi je da sam toliko dugo trajao, nisam ni sanjao da ću imati ovako uspešnu karijeru ili da ću ovoliko dugo moći da igram. Opet nešto što je meni bila velika čast, velika privilegija i uvek prioritet, igranje za reprezentaciju i tu kroz igranje sa 4-5 različitih generacija od 95. godine, nakon ukidanja sankcija, da je opet ona nepravda, bili smo u svetskoj grupi, sad morate iz početka da krenete od dna. I onda da dođem u situaciju da sačekamo tu zlatnu generaciju i da se probijemo pre toga i kao selektor igrač iz druge Evroafričke u prvu, kasnije da uđemo u svetsku grupu, da igramo ovde u Beogradu pred 20.000 ljudi. I kad se setim onog početka gde nas je gledalo njih šestorica, od toga su tri igrača i tri novinara, onda kaže čovjek, stvarno ovo je nešto što niko ne može da ti oduzme i prelepi momenti, a opet kasnije u karijeri neke momente da to podeliš sa najbližima i da tvoja deca vide i da shvate to čime se ti baviš. I sad neki odlazak na Wimbledon ove godine kad su oni već odrasli 14,5 godina, u tom momentu su imali, gde vidiš njihovo oduševljenje i sve, koliko im to prija, koliko im znači, stvarno meni je ono puno srce. I samo ono sad kažem, da nas prati zdravlje i da se deca pronađu, da nađu to nešto što oni vole. Leon je izabrao sam tenis, Luna opet bavi se plesom, latino plesom, i ona je uspešna i voli to, i stvarno mogu da budem ono stvarno presrećan i zahvalan na svemu što sam postigao i ostvario do sada. Evo, malo pre ste pomenuli nešto o čemu takođe želim da malo prodiskutujemo, a to je ta nepravda u sportu, i ne samo u tenisu, svedočili smo u najrazličitijim sportovima da bude malo te nepravde, da bude nekih situacija gde nismo sigurni da li je u pitanju sport ili se malo politika umešala u sport. Kako komentarišete, ne sad generalno to šta je bilo i konkretno sa Novakom na Australian Openu, gde je to jedna
takva nepravda bila da smo, da je ceo svet, ja verujem, ostao šokiran tretmanom prema takvom teniseru i pre svega prema takvom sportisti. Šta je ono čemu ste kroz vašu profesionalnu karijeru svedočili kada pričamo o tim nepravdama? Koliko je to, nažalost, čest primer, a opet s druge strane nedopustivo da se dešava u sportu? Pa bilo je stvarno puno nepravde. Jeste lično doživali? Pa kako ne. Jer šta je drugo nego nepravda da ne dobiješ vizu da igraš profesionalni turnir na Roland Garrosu zato što si iz Srbije, da ti federacije zabrane da igraš kad si junior, jer ti jednostavno ne dozvoljavaju ako ti u tom slučaju nije trebala viza. Kasnije odbijanje od raznih zemalja gde ti čekaš u redu, sve moraš lično da ideš, gde ti zatvaraju aerodrom, gde ne možeš da letiš, da putuješ, gde nemaš uslove kao što drugi imaju, gde ne možeš ni da se takmičiš, ne možeš da dođeš do sponzora jer njima nije interesantno da tebe sponzorišu jer tebi je zemlja pod sankcijama, nema tu nekog marketinga i tako dalje, neke koristi. Do toga, znači da smo na lošem glasu, dotle da spoznaš tamo negde 99. godine koliko mediji utiču na sve živo šta se dešava i te informacije koje mi dobijamo da su servirane baš onako kako oni žele da budu, i tad sam ja shvatio u stvari koliko živimo u jednoj velikoj laži i da u momentima kad sam ja bio u Americi u tih nekih par meseci u 99. imao sam prilike da slušam vesti na CNN-u i probam da zamislim da ne znam ni gde je Srbija, ni koji smo to narod, ni šta je, i samo kad završe te vesti i ono što sam čuo, prva pomisao mi je bila, ma, njih treba istrebiti. Znači, tako su servirane vesti, a onda se čujem sa mojima telefonom i čujem totalno drugu priču, totalno drugu sliku koja opet ne ide nigde u svet, i onda se shvati da ili neko laže, ili serviraju jedni i drugi informacije koje žele da serviraju. Tako da, jako je teško, ima puno nepravdi, evo i dan danas imamo tih situacija. Sad ja se nadam da će jednog dana pobediti ljubav i mir, jer mislim da smo generalno kao ljudska bića dobri, da malo su se promenile neke vrednosti i nešto što se plasira kako treba, ko su uzori, to su neke stvari koje po meni, na kojima mora da se radi, to je neki dug proces, a opet možemo da krenemo od sebe, to je jedina stvar koju možemo da kontrolišemo, a onda da možda budemo inspiracija nekom drugom, da taj drugi to pokuša tako i da tako nekako širimo, jer verujem da ima puno dobrih ljudi, puno kvalitetnih, inteligentnih, obrazovanih. Nije to samo da li neko ima diplomu u ovome ili onome, profesija kojom se bavi, nego način razmišljanja i opet svest i opet ono da li neko želi da uči, da li želi da napreduje, da li želi nešto da promeni. U kojoj god sferi pričamo, da li sad kao roditelj, mislim, mi se stalno preispitujemo da radimo dobru stvar, pa onda u razgovorima, u nekom učenju, čitanju, slušanju stručnjaka, probanju raznih metoda, trudimo se da budemo najbolji što možemo, a opet da prilagodimo ono kakvi su naša deca, odnosno naši uslovi, jer drugačije da pričamo kako je odrastati u jednom velikom gradu ili u malom mestu, u ovoj zemlji ili u onoj zemlji, u ovim uslovima, onim uslovima, jako je sve drugačije. Jednostavno da imamo razumevanja prema onim drugima, da probamo da radimo stvari, da se ponašamo prema drugima onako kako bi voleli da se oni prema nama ponašaju, i ako to budemo naučili da radimo, da poštujemo druge, da uvažavamo, da probamo da razumemo, da im budemo podrška, da nam bude drago kad neko napravi neki dobar rezultat, pa da kažemo ako su mogli oni, pa možda bi mogao i ja,
ako na taj način razmišljamo, postoji šansa da bude sve bolje. Upravo to. I evo, malo pre ste rekli, s obzirom na to kako je vreme došlo, ko su nam uzori. I znam tačno na što ste mislili, jer danas je toliko sadržaja dostupno i nama malo starijima i onima koji su sada u tom tinejdžerskom dobu i koji još uvek se formiraju kao ličnosti. Izazov, makar mnogi roditelji kažu, eto to je ujedno moje pitanje vama, izazov biti roditelj tinejdžerima u ovo današnje vreme, pogotovo nakon nezapamćene tragedije koja se dogodila ove godine, jako je teško naći balans, zapravo koliko je teško naći balans između toga da se prate trendovi, da deca se ne osjećaju staromodno, a da opet s druge strane to bude u neku ruku kontrolisano, ne bi li upravo ti loši uzori naši put do dece. Pa mnogo je teško. Ja kako vi rekao, to s dva tinejdžera? Pa izuzetno je teško, mora da postoji konstantna podrška, svesnost onoga šta se dešava, da probamo da razumemo, opet su oni totalno drugačije generacije od naših generacija. Ono što oni sad imaju i dostup informacijama, brzina, opet prolazak i korone i online učenja i one zatvorenosti do druženja koje danas maltene ne postoji, svi su na telefonima, jeste prednost tehnologije, ali ako mi nju koristimo za naše potrebe, ne da ona nas koristi ili da budemo omađijani njom i svima se dešava. Dešava se i odraslima, dešava se i deci, ali to je ono što bih ja rekao, da negde osluškujemo sebe, da gledamo da li nam nešto prija, da li nam ne prija, da li sam u nečemu preterao, opet imaju i te mogućnosti da se vidi koliko provodimo vremena na telefonu, šta najviše gledamo, opet ono što gledamo to nam je i servirano sve više i više. Sad ako su to neke korisne stvari, to je dobro, ali s druge strane postavlja se pitanje da li ja živim svoj život ili živim nečije druge živote. Ja nisam imao prilike da se bavim drugim nekim stvarima, da gledam šta ko drugi radi, jer onda ne bi mogao da budem posvećen ovome čime se ja bavim i da postanem jednog dana najuspešniji u toj profesiji. Tako da to su te neke zamke, opet ne možemo mi da kontrolišemo šta će deca raditi iza zatvorenih vrata kad su u društvu, kad su negde gde nemaju nikakvu kontrolu. Na nama je da razgovaramo, da ih upoznamo sa stvarima da ih naučimo da budu samostalni, da donose odluke koje će biti najbolje za njih. I u tom trenutku, čak i kad pogreše, da imaju mogućnost da se ne plaše, da dođu da razgovaraju sa nama. Da li će izabrati da to bude mama ili tata, to je nebitno, ali važno je da sa nama pričaju, da mi znamo šta se dešava, ili da pričaju sa nekima iz škole, ili sa trenerom, ili sa učiteljom, sa skim god, ali to je ono kako mi možemo da kontrolišemo, jer ovo šta se dešava i šta se desilo je jednostavno, ja bih rekao, zbog toga što ljudi nisu prisutni. Nebitno je koliko vremena provodite. Ja sam isto tako bio u tim situacijama da nisam provodio nešto puno vremena sa porodicom ili nisam puno vremena provodio s decom, ali pričamo o tom kvalitetnom vremenu koji provodimo, da li smo prisutni tu kada su deca tu, ili smo i mi na telefonu ili mi gledamo vesti, nešto nam pričaju, govore, a mi nismo to registrovali samo zato što nismo u sadašnjem trenutku i onda to nije ništa se ne desi preko noći. Znači, to je rezultat kontinuiranog procesa i na nama je da mi radimo na sebi, da budemo svesni, i zato se i zove negde roditeljstvo, jer se radi o roditeljima, a ne o deci. I mi učimo kroz decu. I mi, što smo mi bolji, bit će bolja i deca. Naravno da je jako teško, naravno da ima momenata kada bi najradije glavom kroz zid prošli, ne znate šta da radite, pokuštali ste milion puta, a s druge strane ono što je najteže, ne vidite rezultate.
I to je ono što bih rekao, to je kao da zalivate, zasadili ste neke semenke i svakodnevno obrađujete, zalivate, a nikako da nikne, nikako. I to tek kasnije se vidi rezultat tog vašeg rada, ali ja bih rekao, to vreme koje provodimo sa decom je jako važno, da mi gledamo, da mi osluškujemo, jer ja bih radije da pitaju savet mene ili suprugu, nego da pitaju nekog tineđera koji nema nikakvog iskustva, koji će ih možda iz najbolje namere posavetovati totalno drugačije. Tako da je svakako jako odgovorna uloga, teška uloga, ali i najlepša uloga koju možemo da imamo. I uz dobar tim, onda sam taj posao i nije toliko baš. To su onda slatke muke. Pa jeste, mislim, tim je mnogo važan u svemu, znači ne može niko sam nešto da uradi, tako i vezano za roditeljstvo, i kažu treba celo selo da bi vaspitali dete. Ja bih rekao da moje neko iskustvo opet, i naravno od roditelja najviše ide, ali ide i od profesora, ide i od trenera, ide i od neke rodbine, ide od nekih prijatelja, tu ide čak i od televizije, ide od onoga što gledamo, ko su vam idoli, koga pratite, koji su vam, ne moraju idoli da budu, možda uzori. Znači kako se oni ponašaju, kako oni žive, e to je sad ono što je nezgodno. Ranije se po meni mnogo više kontrolisalo kako se priča, koje su emisije, koje su teme, na koji način se razgovara, ko priča o tim temama, da li su to stvarno stručnjaci ili sad svako ima za pravo za svoje mišljenje, ja se slažem sa tim, ali ne mislim da svako treba da govori o tome ko nije stručan, pogotovo ne na TV-u. Da, i da ima kredibilitet i toliku medijsku zastupljenost. Upravo. Pričali smo o tome kako zapravo napraviti dobar balans u životu, i ono što mene zanima jeste upravo te zdrav život i zdrave navike. Kada pričamo o vrhunskim profesionalnim sportistima, apsolutno je neupitno da li imate te zdrave navike, ali ono što mene zanima jeste koje su to zdrave navike. Mnogi su kritikovali i Đokovića zbog same ishrane. Šta je ono što zapravo i dan danas možda koristite u ishrani, što je se pokazalo tokom profesionalne karijere da je dobro za organizam, i da li profesionalni sportisti imaju svojih 5 minuta izolnog ventila kada može i da se pojede i da se popije i da se prosto zaboravi na taj istrenirani život? Pa prvo bih rekao da smo svi drugačiji. To ako je neko profesionalni sportista, to ne znači da svi radimo isto. Nešto što Novak radi, nekome bi to bilo stvarno mučenje i kao da je u zatvoru, a nekome poput Novaka to predstavlja zadovoljstvo, to predstavlja uradio sam sve što trebam da bi bio najbolje što mogu. Tako da on se isto tražio u tim momentima da vidi, da proba šta mi odgovara, šta mi prija. Očigledno je za njega, u njegovom slučaju, to bilo super. Opet je i on menjao i korigovao kad je to bilo potrebno. Što se mene tiče, isto to naučio sam, da osluškujem svoje telo, da probam razne neke metode, da se konsultujem sa raznim stručnjacima, ali opet treba i uživati, treba znati i opustiti se, treba znati i proslaviti nešto. A naravno treba znati i biti profesionalac kad to treba da se bude. I zato kažem, taj balans jeste težak, ali u početku ne postoji balans. U početku je ta totalna ono posvećenost, gde onda kad vidite da ste u nečemu preterali, ajde sad ovo malo da popravim, aha, sad to ne valja, sad ovaj neki drugi segment moram da popravim, dalje to u nekoj vezi, da li je to u druženju, da li je to u odnosu sa porodicom, da li je to profesionalno. Znači uvek ima nešto na čemu treba da se radi. Ja šta bih rekao je da slušamo te neke signale, znake koje naš organizam nama stalno šalje, ali mi očigledno ih ne primećujemo. I okej da se da oduška, i okej neki put
da se prekrše neka pravila, samo bi postavio pitanje koliko dugo se to radi. Jer važno je, kao što smo rekli, tenis je taj koji nas uči i ovim životnim stvarima, to je kako da se resetujem, kako da se vratim u ritam, kako da se vratim u onu fazu gde sam ja najbolji, kada ću najbolje odluke da donosim, kada ću da imam, da budem u svom najboljem stanju. Znači, vezano za spavanje, vezano za to što sam jeo. Ja sam neko ko je voleo da proba, što se hrane tiče, i razne kuhinje širom sveta, i da se, zahvaljujući i tim prijateljima koje sam imao širom sveta, pa da se proba, ne znam, od italijanske, francuske, japanske, tajlandske kuhinje, naše naravno, raznih drugih, i onda dalje to kineska, pa onda naletite na neku peruansku gde nemate nikakvih očekivanja i onda se raspametite koliko je fenomenalna. Tako da treba probati, treba videti i onda upoznati sebe, šta mi to prija, šta mi ne prija. Naš sport je isto specifičan, mi pošto ne znamo tačno kad ćemo početi neki put, sledimo neki meč koji možda se završi za sat vremena, a može da traje 3,5 sata. I onda sad koliko se jede, šta je to što se brzo vari, šta je to što neću posle osjećati dok igram, pa onda šta je to kad su ovi dugi mečevi koje imamo u 3 dobijena seta, koji mogu da traju 4,5 sata, šta je to što trebam da jedem da bi mogao toliko dugo da trajem, pa onda često vidimo igrače kako stalno nešto uzimaju, ali to je ta dodatna neka energija, jer bez toga teško da bi mogli da funkcionišemo. Onda opet hidracija, znači ima dosta ljudi koji malo vode pije u toku dana, ona je jako važna, ne samo da bi mogli da funkcionišemo, nego da bi mogli da razmišljamo kako treba. Tako da sve to stvari koje čovek treba da i uči, i učimo svakog dana, i jednostavno da ispitujemo šta je to što nama prija. Znači nekome, ovo kad se vratimo za profesionalni sport, nekome bi kazna bila da mu kažeš moraš da legneš do 10:30, 11:00 i učinio si mu medveđu uslugu, a nekome kome si rekao ej, slobodno idi dole, popi jedno piće ili opusti se, priče sa prijateljima, on će sutradan da odigra mnogo bolje nego da je lego ranije i da je u krevetu pa sad razmišlja pa ne može da spava i tako dalje. Tako da kažem, a neko ko je profesionalac, koji bi opet razmišljao, jaoj, pa nisam uradio sve što treba, pa otišao sam da popijem to piće, pa šta sam radio, čemu sad neću spavati zbog toga dobro, onda je i on napravio pogrešnu odluku. Sad, bitno je da se učimo na greškama, da upoznajemo sebe i da što brže upoznamo, to ćemo manje greška praviti u budućnosti. Da, i da slušamo i svoje telo i svoj duh, eto. Ono što mi je takođe vrlo interesantno, to sad nema veze sa profesionalnim bavljenjem tenisa, ali ima veze, pričam jer sam svedok tome i imam ljudi u svom okruženju koji su stariji od 35 godina i koji su tako rekreativno, druženje radi, krenuli da igraju tenis, da bi to sada postalo jedna od ozbiljnih rituala, turnira, kupuje se oprema i tako dalje, ne propušta se, pa makar neko imao temperaturu, makar ne znam šta se dogodilo, na taj zakazani plaćeni termin mora da se ide. U pitanju je totalno rekreativni tenis, znači ništa profesionalno i ništa što podleže pod, ajde da kažem, bilo koje vrsti takmičenja, znači što se kaže za svoju dušu. Ono što ja ne mogu da shvatim i što sam pokušavala, a nisam dobila odgovor, jeste u čemu je tajna da sada, prostite, da matorci od 35 godina, koji čak i nisu neki sportisti kroz život bili, su toliko oduševljeni tenisom da je zapravo tenis na prvom mestu. Pa tenis se igra i u 80. godinama, znači to je ono što sam i čuo od baš doktora i nekoga ko je analizirao puno i radi na ljudskom mozgu i puno skenera je radio, zaboravio njegovo ime, vrhunski stručnjak, on je baš rekao da sportovi sa reketom i sa lopticom su ti koji imaju najveće benefite za dugovečnost i to da ostanemo vitalni u svakom pogledu.
I jednostavno to je opet to druženje, da li je to igranje tih dublova gde opet možeš da pričaš, da se zezaš, da se šališ, imate neku aktivnost, da li je to sad neki drugi sport u pitanju, sad ima raznih, i da li je padel, pickleball, neki beach tenis, šta god da je. Znači, to je, bitno je da se ima fizička aktivnost, bitno je da ima, da ima druženja, da smo negde na vazduhu, u prirodi, to su stvari sigurno koje su važne, tako da drago mi je da ima puno rekreativaca i da na kraju dana ja sam i naučio da igram tenis, i to takmičenje prvo je bilo sa rekreativcima koji su onako iskusni, namazani, znaju da te isprovociraju i kad sa njima naučiš da igraš, onda posle toga kad ti dođe tvoj vršnjak, bez problema to prevazilaziš. I evo sada kada gledamo tenis i kada gledamo ne samo naše tenisere, već globalno ceo svet, koga tu za razne neke tenisere se priča da su naslednici Đokovića, da su naslednici Nadala, da igraju vrlo slično, kao prave se ta poređenja. Evo od sad ovih mlađih tenisera koji nižu uspehe, koga tu vidite kao nekoga koji će stvarno uspeti da se upiše u te teniske anale i koji će možda ne napraviti uspeh poput Novaka Đokovića ili poput vas i biti svetski broj jedan, ali koji će ostati upamćen u svetu tenisa? Pa ja bih prvo rekao, nema naslednika i ne treba ih porediti sa prethodnima. Prethodni igrači, legende našeg sporta, svako je podizao taj neki nivo i postizali su se neki novi rekordi koji su tu da se jednog dana obore, kao što se verovalo da nema teorije neko da obori rekord od Samprasa koji je bio 14 titula na Grand Slam turnirima, gde je on posle osvojenog US Opena ubeđen da to nema šanse niko da obori, prestaje sa karijerom. Da li je on mogao da osvoji još Grand Slamova? Ja sam ubeđen da je mogao, ali jednostavno nije imao nekoga ko će ga gurati. Pojavljuje se kasnije Federer koji obara taj rekord, Nadal koji obara taj rekord, Nole koji obara taj rekord, i sad imaju njih trojica koji guraju jedni druge. Ti nivoji i tenisa i konstantnosti u rezultatima, to je nezapamćeno u našem sportu. Niko tako nije dominirao toliki dug vremenski period. Neki bi imali fenomenalne sezone, da li je to 2, 3, 5 sezona, ali ovoliko bez ikakve šanse. Opet, Sampras je neko, kažem, vraćam se na njega, jer je on prvi koji je 6 godina za redom završavao na prvom mestu, što je opet neverovatan podatak, jer u to vreme je bilo igrača različiti koji su osvajali Grand Slam turnire. Sad, poslednjih 20 godina, pored Nadala, Federera, Novaka, jedino su Mara i Vavrinka osvojili više od jednog Grand Slam. Znači, tu je još i Čilić, tu je Del Potro, tu je sad Alcaraz, Medvedev, možda sam nekoga zaboravio, ali čisto sumnjam. Znači, to govori o tome koliko su oni bili dominantni. Opet, ovi rekordi koje je Novak postigao, toliko master serija, niko nije uspeo da osvoji svih 9 master serija. Doduše, ranije je bilo drugi sistem i turnira, drugačije su se zvali, tako da i to teško porediti, ali ajde da poredimo sa Nadalom, sa Federerom. Znači, ni jedan ni drugi nisu uspeli da osvoje svih tih 9. Nole je to uspeo da osvoji po 2 puta minimum. Drugo, završni turnir, opet je to osvojio. Rekord koji je Nadal postigao, mislim da taj rekord se neće oboriti, da neko osvoji 14 Grand Slamova na jednom turniru. Ovo što je on uradio na Roland Garrosu, mislim da to ni u teoriji više nema šanse. Sad, ko je od onih koji dolaze, ja sam čak i pre 2 godine rekao za Sinera da je neko ko mi se sviđa kako igra i na način na koji trenira, razmišlja, i evo sad dolaskom Derena Cahilla, nekoga ko je izuzetan stručnjak, godinu i po dana kasnije on je postigao sve ovo što je postigao. Opet,
Alcaraz koji uz vođenje Juan Carlos Ferreira i njegovog trenera koji je bio pored Ferreira celu karijeru, znači ostvario je neke rezultate koje bukvalno niko nije uspeo da ostvari ovoliko brzo. E sad, koliko će trajati, šta će biti, da li će biti povrede, ja njih dvojicu gledam kao dvojicu koje će dominirati u narednom periodu, ono, kažem, kroz možda 2-3 godine, sve zavisi od Novaka koliko će dugo i igrati na ovom nivou, koliko će biti motivisan. Pored njega ja bih nekoga poput Korde izdvojio, on je neko koji je imao povreda, ali mi se sviđa kako je igra. Ben Shelton je neko ko je Novajlija, znači neko opet neki drugi primer, što je bilo nezapamćeno da neko nije maltene izašao iz svoje zemlje, nikad nije napustio Ameriku, prvi turnir izlazak u inostranstvo mu je bio turnir u Australiji. Ali opet imali su jako puno turnira profesionalnih u Americi, on je neko ko je išao na koleđ, znači tu je neko iskustvo dobio i imao je ovu sezonu koja je fenomenalna. Znači prvi put sad igra na šljaci, prvi put igra na travi, znači on će u narednom periodu sigurno napredovati, možda ne sada, ali treba će mu možda 2, 3, 4 godine i onda će biti on neko ko će biti vrlo neugodan protivnik bilo kome. Naravno, može da se pojavi još neki, ali to su možda neki, ja bih rekao, za tih par igrača koje sam naveo. Opet da budu to u tolikom kontinuitetu i da toliko igraju dobro, ja ne vidim da će se to desiti. Ali vidjet ćemo. Zato je interesantan sport. Da će neko od njih osvojiti više Grand Slamova, hoće sigurno, sad koji je taj broj, vidjet ćemo. To ćemo vidjeti. Evo, bliži nam se i nova godina i nekako svi smo u tom prazničnom duhu i osjeća se pomalo i ta praznična atmosfera. Ono što mene zanima, ostvaren čovek, porodičan, poslovan, uspešan, jel se želje iz godine u godinu menjaju i na koji način se zapravo menjaju, i da ponovimo ono što smo se samo dotakli na početku, a evo i sad za sam kraj da čujemo gde vas sve možemo gledati i pratiti već sledeće godine kada pričamo o tenisu. Ciljevi i prioriteti, sve se to menja i mi se menjamo i mi negde, nadam se, napredujemo i negde smo i mudri i učimo više. Naravno, moramo da radimo na sebi da bi se to desilo, ali šta donosi, ne znam, vidjet ćemo. Znači, ja kažem, voleo bih svakako da pomognem nekome da upravo to ostvari, ciljeve neke koje ima, neke želje, da li je to da jednog dana postane Grand Slam šampion, da bude broj jedan, da budem u svog sina, da njemu budem podrška zajedno sa Markom Nešićem, zajedno sa Ivanom Dimitrijevićem, koji je kondicioni trener i moj i Leonov. Znači, to bi bilo nešto u čemu bi ja najviše uživao, jer bi provodio vreme sa svojom porodicom, a opet da imam dovoljno vremena i za sebe. Naravno, Luna, šta ona bude izabrala, njoj da budemo apsolutna podrška, opet da radimo kasnije neke stvari, možda neka putovanja, nešto što smo stavili po strani, Mina i ja, nadam se da ćemo i to uspeti da ostvarimo. Ali ono što bi bilo najveće zadovoljstvo, rekao sam da vidim i Lunu i Leona da su se pronašli u nečemu što vole, da su postali dobre osobe, uspešni u toj svojoj profesiji, i ja verujem da ću i dalje imati taj osmeh i zadovoljstvo svaki put kad stanem na teniski teren, pa u kojoj ulozi, na kom turniru, da li će to biti neki za legende, da li će to neki amaterski turnir biti, neki humanitarni meč, u svojstvu trenera, totalno je nebitno,
ali voleo bih samo da taj plamen i dalje bude u meni i da to nikada ne prestane i da to je ono što bih ja voleo. Eto, mi se pridružujemo tim željama i apsolutno vam želimo sve najbolje i da uspete u svemu onome što ste zamislili i na privatnom i na poslovnom putu. Eto, i hvala vam naravno na izdvojenom vremenu. Verujem da ja sam uživala, verujem da smo i mi bili dobri domaćini. Hvala vam na pozivu, bilo je stvarno sjajno i pozdravio bih sve i gledaoci, vaše gledaoce. Poželeo im sve najbolje za predstojeće praznike u novoj godini i da im se ostvari bar poneka od želja koje imaju i da možda kroz par godina pričamo ovde o nekim drugim temama, lepim stvarima, o nečemu što se desilo umeđu vremenu i da ima povoda za tako nečim. Za tako nečim. I reket u ruke, naravno. I to pa je bez, to toga, bez toga nigde. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i na poverenju. Do sledećeg viđenja. Sportski pozdrav. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.